Ono u čemu je problem je što zakon uspostavlja mehanizam brzog obaveštavanja suda, zapravo ne podrazumeva mehanizam da bilo koji drugi organ osim ustanove koja ga leči obavesti sud da je to lice osumnjičeno za neko krivično delo. Prosto neophodno je da se sprovede nov krivični postupak u slučaju da to lice ponovi krivično delo u kom bi mu se onda eventualno činjenica da je već bila izrečena mera bezbednosti ili takva sankcija obaveznog psihijatrijskog lečenja na slobodi uzela kao otežavajuća okolnost. A za to vreme on može da šeta ulicom i ponovo preti, a da niko drugi ne reaguje ukoliko ta ustanova nije obavestila sud. Opet mi nekako tu deluje kao da postoji neka rupa, kao da bi to ipak moglo da se ubrza. Upravo tako, postoji pravna praznina i trebalo bi, iako ne piše u zakonu, znači trebalo bi da nadležni državni organi, policija, tužilaštvo, ukoliko već imaju saznanje ili prijavu protiv takvog lica, obaveste sud koji je izrekao takvu sankciju. Ali mi moramo ipak imati u vidu da postoji nešto što se zove pretpostavka nevinosti, što zahteva da se sprovede zakonom propisani krivični postupak koji bi utvrdio da li neko lice učinilo pojedino krivično delo ili nije. Tako da, postoji pravna praznina, ali ta pravna praznina bi na neki način mogla da se prevaziđe time što bi policija obaveštavala sud. Međutim, ona nema obavezu po trenutnom zakonu. A da li je onda tu problem zakon? Da li bi trebalo menjati zakon kako bi se to promenilo ili prosto samo koordinaciju policije, tužilaštva i... Pa mislim da bi u konkretnom slučaju bilo potrebno da se zakon prilagodi tako da predvidi još neke državne organe koji su u obavezi da obaveštavaju sud o tome da je neko lice kome je izrečena mera obaveznog psihijatrijskog lečenja na slobodi opasno po svoju okolinu, da se protiv njega vodi istraga, da postoji opasnost od ponavljanja krivičnog dela i tako dalje. S obzirom da ni Uprava za izvršenje krivičnih sankcija nije nadležna za tu vrstu sankcije. Dakle, znači samo su sud i ustanova u kojoj se lice leči. Znači, definitivno imamo jednu vrstu pravne praznine.